Naša škola je iznjedrila brojne doktora, ali umjetnike, muzičare s koji s ponosom mogu reći da su bili učenici naše škole. Danas uljepšuju našu priredbu, noseći duši tople stihove i note, predstavit će se naše bivše učenice Belma Sakić i Jelma Hadžić. Uživajte. Srdačno pozdravim, da vam kažem da mi je jako, jako mnogo drago što sam danas tu s vama. Srdačno da vas pozdravim i posebno da pozdravim mog razrednika Isaka Šljivića, on je tu negdje, i da kažem da mi je zaista drago što sam dio ove divne svečanosti zaista i što sam bila učenik jedne od najljepših škola, to je medicinska škola. Ako ćemo tako, onda ja moram da pozdravim svog nastavnika, svog profesora. Vidim ga gore desno, profesor Natalije Boljubašić, molim vas. Razbolje se sultan, sule i moja man, aman padiša, sedmog dana šehrira mazana.
čas.